upište svoje časno ime i prilog za tamnavačku crkvu. Upišite svoje ime i prilog za tamnavačku crkvu. Kakvu crkvu? Šta će nam crkva? Zar nemamo dosta crkava, ha? Što ne podignete školu? Ama ne dam za crkvu, ne dam, ama ne dam ni pare. A ti daj za školu. Šta će škola, Jovane, pobogu? Zar ćemo da nam svi budu filozofi? Crkvu, crkvu načinite, ajde, pa da se svi ajde. Bogu molimo. Ajde. Kako ono reče... Jovan. Jovan. Mutikaša. Ovo je jedna bogomoliteljna stvar. Zadužbina da rečeš. A hoće li štampati ime? Hoće. A, to valja, to je dobro. Ljudi najviše vole da se štampaju. E, kad bar dajem pare, da znam zašto dajem, a Boga mi i drugi da znaju. Hajde, sjedi, pobrati me. Pa da popijemo po čašicu rakije. Ajde. Živio. A? Znaš karata? Ne znam. Ništa za. Ma, samo žandar. Pa ni to nije loše. Ajde, da igramo. Ma nema. Ajde, čoveče, da skratimo vrijeme. Ajde, baš. Slušaj, a da ne igramo džaba. Evo, ja imam jednu forintu, pa ko dobije prvu igru, njegova forinta. E, neću u pare. Mani se, maknit luka. Ne, nećeš da igraš sa mnom upare, a? Ja ne znam duše, ne znam igrat, eto, vas da gubim. Ne znam vas da gubim. Juče sam, Ilija, koliko sam juče izgubio? Pet. Eto, juče sam petcu, a i danas ću petcu. Znam jerbo sam na lijevu nogu iz dušeka ustao. A dobro... Hoću, a eto, merak mi igrat, merak, e pa to ti je. E pa, ajde. Ajde. Ajdemo. Evo desetka. Dobio si me. Ja tražio jednu, a nađo obje. Dobro je, dobro. Jesam li ja trebala? Pa nijesi baš, ali kad si se zatekla ovdje, trebaš mi ti. Zbog čega? Pa, u mene neka znate nema... Uvijanja ni izvijanja. Senca škerca. U mene sve po amerikanski. To se i vidi. Ako ću pravo da rečem, ja sam zbog nje došao. Radi mene? Još jedno piće! Ma to je peti žandar. Četvrti žandar. Tebi se čini da je peti. Ti misliš da bi ja to tebi inlom, a? Ma jok, sačuvaj Bože. Ti crkveni čovjek, a ja tako.
Ja ću, znate li, kao čovjek od posla da odmah i govorim o poslu. Ja sam došao da se ženim. Pa? Pričekaj, pričekaj dok se gospodična i smije. Ja znam da je smiješno da čovjek ovako divani o ženitbi, hoću reći, bez romana i komendije. Eto, ja sam prestala. A sada vam kažem, ja sam odabrao vas. Čini mi se da mi vi najbolje kompariškate. Ja? Tako je. Ja sam došao da prosim. Odmah? Ja znam da djevojka ima puno mušterija, pa sam došao da se prijavim. Neka znate i za me. A odgovoriti možete kroz 15 dana. Prije nego krenem nazad u Ameriku. Čak u Ameriku. Vi treba da proputujete, da vidite svijeta. E, ali... I odmah da kažem da od žene tražim da mi bude pomoćnik u svim poslovima, a tu Bog me treba zasukati rukave. Od toga nema ništa. Molim, molim. Svršeno. Nemojte tako. Nemojte lomiti preko koljena. Smislite se. Imate vremena. Adio. Ajde, ajde. Ej, jeste li me se zaželjeli? Dobrodošla, baba Gorša. Mislite, baba nije ni živa. Evo nova beza, fina, svilena beza. Znam da ti treba jer djevojka si na udaju. I Bog me momcima oko zapinje za tobom. Kakve momcima? Ostavi baba duše ti. Blijeda si mi. Tebe nešto grize u prsima. Ništa. Ne možeš ti to od mene sakriti. Evo, ja ti podlanu vidim. Ma kažem ti, baba, da nije ništa. E, sad ja ću znat šta je. Ako bude što loše, možemo naći lijeka. Vidjet ćemo. E, ja znam šta tebe moriš, čerce. Ima jedan mlad momak što ti je zapeo za oko, pa ne misliš ni o kom na svijetu, nego o njemu. A on? Uzdiše li on još za kojom? On? On gleda tebe, draga si mu, to se vidi. Ama, on odavno nije dolazio. A dolazio je sinoć? A, ne velim ja da nije sinoć dolazio, samo kažem, ne dolazi često. Kako kad? Eto, vidiš. Ma čini mi se kao da mu neko smeta da ti dolazi. Neko mu smeta i da se ne oženi brzo. I neće se šćerce ni oženiti. A on veli kroz 3 mjeseca. Laže ti, grah, baba, laže. Duga su 3 mjeseca, a grah ne laže. Hoćeš da ti pogodim ime momka? Ime mu je Nikola. Eto, vidiš da laže. Ime mu je Stojan, a ne Nikola. Stojan. Na. I preksinoć je bio. I preksinoć? Zaprijetila mu da joj ne ide, on u inat. Još u mojoj kući živi i moj hljeb jede. I večeras ćemo znati ko je gospodar. Ko je baša, ko je subaša. S tobom bi da govorimo. U ovoj se kući najprije sa mnom govori. A mi to nećemo. Olga mi je otela sina. Ona neka ga i vrati. Da ga vratim? On nije tvoja prilika, dušo. To znaš i sama. Nije prilika? A po čemu je tvoj sin bolji od moje kćeri? Zato što je bogatiji. Moja je kći mogla birati. Sam joj se nametnuo. I ti si nekad mogla birati. I oženjene ljude. Nikom nije si sreće donijela. Svud jadi nesreću. Lažeš. Nijesi li tolike kuće raskotarila?
Sve ovo, sve što imaš zaradila si kao tuđa milosnica. Nije istina. Nakite su sa svojih žena skidali i tebi ih donosili. Laž. I kandila kažu da su ti palili pred nogama. Zar u tom blagu i u takvoj kući da živi naš Pero? Laž! To je ostalo. To je sve od mog pokojnika. Sve ovo prokleto. Sve. Nemoj, Stano, nemoj. Hoću. Sve hoću da joj kažem. I njoj i ovoj djevojci koja je digla nos pa bira najbolje momke. Dosta, Stano, dosta. Osvetit ću vam se kučke jedne. Pakosnice, gadure, lažljivice, lažljivice! Ne bojim se ja nikoga! Nikoga se ja ne bojim! Je li istina, majko? Majko! Je li istina? Šta je? Zar i ti name? Ajde, ajde, digni se. Dignite se svi vi. Ne bojim se ja nikoga. Istina je, pa šta? Istina? Ne vjeruj, Olga. Nemoj. Sve je izmišljeno. Sve. Rašta si, majko! Rašta! Smiri se, Olga. Bježi! Ne diraj me! Dijete! Idi! Pa za koga sam radila ako ne za te? Zar bi mi ovako živjela da sam tuđe ruke prala? Zar bi ti ovakvi momci dolazili? Šta će mi sve ovo? Šta će mi? Nije li sve ovo pogano? Ne treba mi. Ne treba mi, ne majko. Ne majka, zar? I zar sam samo majka? Nije sam ni žena. Obudovila. Ostala sirota, a mlada, a zdrava, silna. Željna života, radosti, milovanja. E, ne znaš ti, ne znaš. A Pero? Zna li sve? Ko zna? Zna, zna. Kazali su mu. Ako te voli, to mu ne smeta. Ako voli? Zar ne vidiš koliko voli? Sve zna, voli. I on mene i ja njega. Volimo se. Dobar večer. Čini mi se da sam ti govorila da ne ideš više onoj kundurđinoj šćeri. Jesi. A ti si joj išao.
Nijesam. Jesi. Bio si preksinoć. Pa šta ako sam bio? Ti ne slušaš šta ja govorim. Nijesam ja momče pa da slušam. Znaš li kako sam ti onda zaprijetila? Znam. Kad znaš, onda zna i to da ja nijesam džaba prijetila. Ko si ti? Šta si ti? Bio si ortak nekoliko i to je sve. Još sutra odbrojat ću ja tebi što si zaradio, pa prtljaj kud hoćeš. Sve je ovo moje. Moje je. Moja kuća, moja magaza, moji tefteri, moje pare. Sve je moje. A šta ti misliš, da ja ne mogu bez tebe? Dok je meni mojih 10 nokata, mogu ja živjeti? Ma znam i ja da će živjeti, a ma kako? Ja sam tebe gledala ko rođenog svog. I kad sam te načinila čovjekom, okrenuo si mi leđa. Zapaljuje li se tako? Tebi hvala za sve što si mi učinila. Ja to ne mogu nikad zaboraviti. Ama, nijesam ja više ni kalfa, ni šegrt, pa da se sa mnom tako razgovara. Ko će meni da zabrani da idem s kim hoću i da govorim s kim hoću? Ma ne zabranjujem ja tebi ništa. Osim da ideš onoj. Što će ti ona? Draga mi. Pa dobro, neka ti je i draga. Ama misliš li se ti oženiti njome? Žene neće laži nego raži. Čime ćeš ih hraniti? Pa kako žive drugi? Ma drugi rade i teže poslove, nijesu više tvoje ruke za toga. Stoja. Ko tebe goni odavde? A? Zar ti nijesi ko domaćin u ovoj kući? I zar ne bi mogao biti? Ti znaš da je ovo sve moje. Moglo bi biti i tvoje, samo da si pametniji. Zar bi ti ružno bilo da sam ti ja domaćica? Ti? Što se čudiš? I ne bi se bojala svijeta? Nijesam ga se bojala ni prije, pa neću ni sada. To ne može biti. Rašta? Dao sam riječ Rosi, a ne mogu slagati. Ma čudna mi čuda neće momak da slaže. Nije ona ko druge. Grehota je ostavit. Ma nema tu nikakve grehote. Pomisli, Bolan, ako je ostaviš, sve što je bilo gazda Simino može da bude tvoje. Kroz po godine, ako hoćeš, možeš da budeš među prvim gazdama u varoši i da te svak pazi i počituje ko pravo gazdu. Kad bi ti stekao ovoliki mal, mogo bi se mučiti čitavog vijeka, pa da ne stečeš ni polovinu. To ti je istina. Pa jesi li mahnit da sve ovo ostaviš, a da odeš sirotovat, ja? Bog ti daje, a đavo ti ne da. Ne znaš ti kako je meni. Kako ti je dati je? Ja sam ti rekla što sam znala, pa ti biraj. Eto ti noći, pa se dobro razmisli. Ako ti je draža ona, a ti sjutra prtljaj iz kuće.
Gazdinica pravo kaže. Šta ja ima? Sa ono malo para ne mogu ni raditi ljudski, a kamoli prehranjivati ženu i djecu. I onda sirotinja. Nemam, zeman, takvi pa nema ni za sveca. Dosta, ako nemaš para, ja ću robiti stvari. Sve ću porobiti. A molim se tebi, carstvo, pričekajte još koji mjesec dok bude zarade kakve. Na moju dušu sve ću pošteno platiti. Ama seljačka glavo, nije carstvo do čekanja. Pa kakva je sreća i korist carstvo da me oguli ostavi gola na ovom kršu? Muči kad ti velim. Bože moj, šta će sa mnom biti? Ja sam mislila da si me zaboravio. Misliš zar da sam lažac i prevrt, a? To bojala sam se. Neobično mi kad mi često ne dođeš. A kako će ti doći? Gazda bolešti, pa sve palo na mene. Dok malo uredim stvari. Isprosit ću. Pa svato. Odmah. Stojane! I ja nju da ostavim. Da ostavim onako blago. Slušaj, ako još jednom odeš, odmah mi prtljaj iz kuće. Makar bio i ortak, odmah prtljaj. Šta si ti? Fukara si koji ona. Ja sam te podigla na noge. Ja te mogu i oboriti. Nemoj misliti da te neću oboriti. Samo ako me ne poslušaš. Ne znaš ti kako je meni. Kako ti je dati je? Ja sam ti rekla što sam znala, pa ti biraj. Eto ti noći. Pa se dobro razmisli. Ako ti je draža ona, a ti si jutra prtlja iz kuće. Gazdinica pravo kaže. Šta ja imam? Gazda mogu biti kroz po godine. Pravi gazda. Thank you.
Zajmova zilko za tebe su dvori sagrađeni. Za tebe sama, za tebe... Sad znam šta ti je, tato. Šta je? Gledaš kako ti kći jašikuje, pa uzdiše što... To je moje prošlo. Nije prošlo. Nego ti žao što je tako rano prešlo na nju, jer sevdah ne prolazi. On se podmlađuje, uvijek podmlađen, prelazi iz koljena na koljeno. Eno tvog sevdaha u Olgi. Plamti od njega. E, blago tebi, tato. Majko, šta je? Ne daj me, čuvaj. Od koga da te čuvam? Čuvaj. Šta je, šta je? Simana, vode. Šta je? Jel bolesna? Ništa, nije ništa. Samo sam tvoja. Ničija više, samo tvoja. Simana, odvedi u sobu. Pazi na nju. Neću u sobu. Neću u sobu. Sad mi je bolje. Bolje mi je. Pusti me. Dosadan si. Ja ću. Ne. Ne trebaš mi niti. Ostani. Evo sad mi je bolje. Bolje mi. Ne idite za mnom. Čudna bolest. Tatina krv. Pusti. Bojim se. Ne boj se ništa. Sjutra će biti dobro. Ajde. Simon. Golema nekakva nesreća. Kroz ove ljude bjesni mahneti sevdah. Nekakav kao vihor planinski. Sve čupa, kida, lomi, krši. E, jadna ti mena. Niti me htjede skrhati ni prekrhati. Ovako ostavi me prokleta da sagnijem ko suv list u blatu. E, Hasane, Hasane. Draga Ros, ja sad ne mogu iz ove kože. I druga mi ne može nego da ti reknem da te nikako ne mogu uzeti. Gazdinica Anđa pomrsila nam je račune i nije gledala našu muku, nego mi je pružila ruku i ja sam joj stisnuo. Šaljem ti tvoj jagluk i karanfil prvi koji mi srce smrvi. I tako ti pomogao Jovan Sveti, nemoj me kleti jer nije moja krivnja. I jer je sve Bog naredio da ovo bude. Primi iskren pozdrav. Stoje.
Molim ti se, sveti Nikola i lijepa slavo Božja, ti ga porazi. Nikome ne može osvetiti osim tebe. Udri ga Bože i sveti Nikola, da mu se sjeme zatre, da nikakve radosti ne dočeka, a svaka sreća da pobjegne od njega. Ubij ga Bože, ko što je on mene jadnicu ubio. Kakve mi je fajde što ga kunem, kad ga vratit neću? Kakva je fajda kad jezik kune, a srce ne može? Kuku meni. Kako ću živjeti bez njega? Jutro, gospodična. Što li ste me zvali? Zvala sam vas da vam dam odgovor. Tako brzo? Hoću da bude sve brzo. Po amerikanski. Biću vaša. Hoću da niko ne zna za ovaj moj odgovor, ni mati mi, niko. Da bude, kako se kaže, tajanstveno. I da krenemo odmah, što prije. Pristajete? Hoću, hoću. Ja sam od riječi. Za pol ure ću spremiti stvari i naći karuce. Pogodba, pogodba. Sokolova. Nema više pokojnog gazda Sime što je lopovu ostavio toliko blago. A ja ću vikati, vikati, makar mi niko ne udjeli, ja ću vikati, vikati. Otaka sam ja mala, pica monta varala, četvrtoga počela, pa ga nisam boljela. Četvrtoga počela, pa ga nisam boljela. Na končini celu svijetu druge, hvatajte se naše bijele ruke. Dobro ste nam došli. Dobro vam mi došli. Znako nam dobro u ovaj dom dolazimo. Pomogao gospod Bog dom u domu domaćina i svakoga njegovoga kuma, prijatelja i dobrootioca. Mazda nam dobra braća dolazila. Sva mimo ilazio. A zmije nam ni Bog ne dao. Živjeli! Donesi šerbu.
me pogledat. Neka imam posla. Ma imaće kad da se gledaju. Neće vas da biti dan. Biće noći za milovanja. Braćo i družino, mi koji smo se ovdje skupili u ovome domu, koje nas naš Stojan pozvao da mi njemu budemo svatovi u njegovom brakosočiteniju, mi treba svi da mu se pomolimo za zdravlje i da viknemo neka Bog poživi našeg Stojkana i našu Anđušu. Neka žive u sreći i veselju i svakome beričetu. Kud god polazili, tragovi im zlatni ostajali. Ko na njih mrzio, on navijek smrdio. Ubio ga Bog motkom kroz plot. Kroz čibuk se provlačio, a u luli noge prekrstio. Braćo, živili! Živjeli! Stojane, živjeli! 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 Ajde, jednu jamku. Ajde.